Reci. Majo! Ne, hoću to sad. Reci mi, ja to ću. Pa kak, ne slušaš ona ni mene ni tebe, ona trubi svoje. A šta pričaš, Majo, sada? Ona trubi svoje, smiješno ti, jel ti smiješno? A šta, šta, a što treba, što hoćeš da ostaneš? Reklinjem. Maki, reci mi što hoćeš da ostaneš, pričamo drugo. Ja znam, ja ti ne ne želiš da ostaneš. Od jednom si promenio to, što sam izvala? Što sam izvala kad sam sjela tamo? Pusti me, molim te. Filipe. Reci mi ti to željici! Napravit ću zlo. I ja ću. Zadnji put kao. I ja ću da napravim. Rekli mi. Ja ću da napravim zlo. Pusti me par sati. Pusti me par sati. Pusti me par sati. Odi u sobu. Pa ja što želim. Pusti me par sati. Lezi na krevet, druži se s ljudima. Nije mi dobro! Odi spavaj u sobu. Rekli mi te ostavim samo. I mailu da razmišljam da zaspim na odmah. Emisija će početi sad od ovu emisiju. Nije mi dobro. Reklinjem te, Marija. Ostavim na mailu. Par sati. Ajmo, idemo nas troje, idemo tamo u emisiju, pusti ga na odmah, radit ćemo se posle, a? Jel može to? Neće niko doći tu, ja ti garantujem. Ako dođe bilo koja neka, ja ću doći i izbacit ću je. Jel može? Samo ga pusti da odmori dva sata. Ja ti obećavam, jebo. Kad sam te lagao nešto koju pičku masu? Ja nemoj, jer nisam meni nije dobro. I ti imam pokaz. I šta onda? Ništa, odi do hotela, odspoj. Pusti ja par sati da budem sam, da razmišljam. Ajde, idemo mi stavno, sešćemo zajedno i ti kuliraj, ajde. Onda ćemo razumjeti. Majo, slušala je mala juče. Ja moram da pričam, brate, kad me nešto pita za ovo Aleksandru, čovječe. Nije ni malo normalno. Još on je bio regularno s njom. Šta jebote ako se brineš za nju, jebote, ne razumem te. Ne znam, jel vjeruš mi da ne znam. Ne razmišljam o tome, oni mi nisu ni nekaj pameti sad. Želim njih slobodu. Slobodu. Ne njih, slobodu. A šta ću ja u toj slobodi uraditi, učiniti? Ti hoćeš mene da uništiš, ja tebe molim za par sati, Mira, ti mi ne daš ni to. Ti mi ne daš ni to. Da. Ti mi ne daš ni to. Ja ne mogu, nije mi dovoljno potreba za pleksat. Ti mene mrziš. Dva dana hoćeš. I ne znam šta ti cijeli. Nisi se tako ponašao. Nisi se tako ponašao. Molim te, možeš me ostati na mene par sati. Da odmorim, da razmislim, da odspavam. Odmori, razmisli, odspavaj ti. Pa ćemo razgovarati. Evo, molim te. Odi pa razmišljaj o sebi, o meni. O nama, o svemu, sama sa sobom i donesi neki zaključak i odluku. Isto tako ću ja, pa ćemo se naći kasnije za par sati, pa ćemo ne zgovarati. Sješćemo negdje, pa ćemo početi. Aj, molim te. Evo, molim te. Pa evo, kakav sam, nikakav sam čovjek, ali evo, molim te, ti budi čovjek i poslušaj me i odi. Da li u hotel, da li u emisiju.